Dobar dan i dobrodošli. Hajmo da i danas ljubav može. Dobar dan, dragi moji. Evo mene u mojoj svakodnevnoj šetnji. Znate kako, ja ne čekam novu godinu da bih ostvarila neke svoje ciljeve. I naravno ne želim ništa u životu da čekam, pa tako ni novu godinu. Jedan od tih ciljeva je da svakodnevno šetam. Danas također pravim jednu, poločasovnu ili časovnu šetnju, vidjet ćemo, sve zavisi od vremena, pošto trenutno pada kiša. Ja sad ne znam koliko vi to vidite, ali nije toliko hladno, zaista je prijetno. I dok sam šetala, poželjela sam da vam snimim ovaj video i da vam pojasnim jednu stavku koja je jako, jako važna za pisanje sastava. Ja dnevno dobijem sigurno 10 mailova u kojima mi pišete kako ne možete da napišete dobar sastav i kako u tome ne uspevate. I evo odgovor na pitanje zašto mi ne uspeva da napišem dobar sastav. Odgovor je vrlo jednostavan, zato što vi sastave prepričavate, odnosno dela. Znači, vi u sastavu dela, lektira ili neka pesma, svejedno, pokušavate da prepričavate. Ali sada ću vam otkriti jednu najnoviju metodu koja će vam zaista poslužiti da ovako budete veoma uspešni i da na svaki zadatak pismeni odgovorite za najvišu ocenu, ali i ako ne bude najviša, barem će biti ocena za prolaz. A to je da pokušate, dragi moji, da kad god pišete pismeni sastav, da pokušate da se stavite u situaciju da vaš nastavnik želi da otkrije onaj unutrašnji svet koji je u vama, razumete? Znači, on želi da sazna koje emocije, koje osjećanje u vama probudilo pisanje, odnosno čitanje tog dela, čitanje te lektire. Jer on zna o čemu se radi u delu, ali ne zna šta je u vama izazvalo upravo to delo, razumete? I ja bih jako voljela da mi, evo sad ispod ovog videa, odmah odgovorite da li se sa ovim slažete i da li vam je ovaj savjet pomogao. Znači, jedna od osnovnih pravila, jedan od osnovnih postulata bilo kog dobrog sastava, i tu će vam svaki profesor reći, pa i ja, jeste da želimo da saznamo emociju. Želimo da saznamo šta je ovo delo vama izazvalo, želim da saznam vaše mišljenje i želim da saznam kako ste vi razmišljali. Uostalom, zato književnost i služi. Književnost ne služi tako što ćete ukucati neko delo na ime nekog dela, naziv dela na internetu i tako što ćete skinuti neko što je već pisao, na primjer, o Banovi Strahinji ili Čičagori ili Ani Karenjini, i to je tuđe mišljenje. Znači, meni ne treba interpretacija tuđeg razmišljanja i tuđih emocija. Meni treba interpretacija vas. Meni treba vaša emocija, i to je ono što ja želim, i to je ono što svaki nastavnik želi da vidi, da je to delo u vama izazvalo određene emocije i da vi znate na to delo da odgovorite. Zaista, da vas je to na kraju ovo delo postaklo na jedno razmišljanje. I to je jako važno. Ostalo, za to književnost služi. Književnost je lepa, dragi moji. Književnost u vama budi najljepše emocije. Književnost od vas stvara prave ljude. To je jedna nauka koja je u sebi sabrala svu filozofiju života. Ona u sebi sadrži i psihologiju i filozofiju, ona u sebi sadrži emocionalnu inteligenciju, ona u sebi sadrži niz najrazličitijih životnih situacija koje vam se mogu dogoditi, a sve to imate već utkano u književnost, sve to imate u predivnim delima koje vam zaista mogu pomoći da budete bolji ljudi. I što više čitate, ne samo lektiru, što više čitate dela koja ostavljaju trag u vama, koja će od vas napraviti kvalitetnije, bolje, misleće ljude. I to je poenta svakoga dela, da od vas stvori mislećeg čoveka, ne čoveka koji će nešto da prepiše i koji će da misli da je uradio pravu stvar ako je interpretirao tuđe reči. Znači, književnost nije tu da bismo kukali nad njom kako je teška i da bismo razmišljali, jao, šta da ja sad radim, eto, jadan ja, imam neko književno delo koje nisam pročitao. Prvo, pročitaj delo. Drugo, prenesi mi emociju koju si imao dok si to delo čitao. Nemoguće je da niste imali emociju. I znate šta je isto jako važno? Evo još jedan savjet. Jako je važno sa kojom emocijom pristupate tom delu. Odnosno, da li vi u početku odmah mislite da je to delo dosadno, da li mislite da nešto ne možete. Znači, ako ja mislim da ne mogu jedno određeno delo da interpretiram na pravi način, ali ako mislim da je to delo teško, naravno da će vam biti teško. Onda ćete na taj način i reagovati, razumete, i to ćete privući u svoje iskustvo, odnosno to ćete imati u svom iskustvu. Tako da,
ako unapred stvorite tu emociju da je jedno delo teško, ono će vam i biti teško. Nijedno knjiženo delo nije teško. Koliko ljudi je već pročitalo i Anu Karenjinu, i Rat i mir, i Banov i Strahinju, pa su preživeli. Razumete, evo vam najbolji dokaz. Ja kad sam svjetsku književnost polagala, ja sam isto pomislila, bože, joj, svjetska književnost, koliko imam tu da čitam, koliko dela, ali sve se da naučiti, sve se da prevazići i verujte mi da ćete posle toga biti bolji ljudi. Tako da, pogledajte još jednom ovaj video, očekujem vaše komentare i podelite ovaj video sa nekim od vaših prijatelja, poznanika ili drugova iz klupe. Ljubim vas, ćao!